Ima ona pesma koja kaže da za ljubav treba imat dušu. Nije tačno. Za ljubav treba imat jaja. Zaboravite na one skupe romantične večere, vina, špagete, violinica i tako dalje. Ne, zapravo, za idealnu romantičnu večeru potrebna su vam samo jaja. 1, 2, 3, koliko god je potrebno može, naravno da posluži za romantični doručak, a pored ovog jajeta, potrebno vam je i ova mala spravica koja će vam pomoći u vašoj zamisli da dobijete, na primjer, nešto ovako. Znači, na već zagrejan tiganj stavite lepo ovo, ovako, eto, i tu, naravno, razbijete jedno jaje. Evo, upravo ovako, bez po muke, bez po ovih problema tamo, znači stavite tu u taj okvir jaje i čekate naravno da se spremi. Ovo će se naravno, kao što vidite, stvrnuti i prilepiti u okvir. I pošto ste naravno to izvukli, ja sam sad ovo brzinski stavio, ovo, stavite ga ovdje pored i imate dva. Ja sam ovo sad onako brzinski uradio, nisam baš nešto mnogo vodio računa sad oko onih ivica, ali dobro. Htio sam samo da vam pokažem koja je poenta u romantičnim jajima. Znači, kada uradite ovako nešto, kada naravno napravite ova romantična srculenca od jaja, ostaje vam jedino da pozovete svoju voljenu osobu na doručak ili da joj donesete još bolje doručak u krevet. Ukoliko je već, eto možete da zapalite neku svećicu. I naravno, ko zna, možda vam se posreći da osim ovih jaja koje ste ulupali u tiganj, možda ulupate još neka jaja o nešto drugo. Ko zna, vredi pokušati.